Ministarstvo je i prošle godine imalo fond za populacionu politiku koji je bio, koliko se ja sećam, 130 miliona dinara. Ove godine, po najavama ministarke, bit će negde oko 600 miliona dinara, znači da će se verovatno lokalne samouprave finansirati u većim iznosima i verovatno veći broj lokalnih samouprava. Mi smo eto spremili jedan projekat, a to je proširenje, adaptacija i rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet. Taj projekat je urađen, odvojena su i ona sredstva neophodna 15% u budžetu grada, tako da mi već, što se radova tiče, bi možda eventualno mogli i da krenemo sa radovima, ali sačekat ćemo još otprilike možda par nedelja da konkurs bude raspisan, da konkurišemo sa tim projektom, što smatram da će biti veoma značajno, jer eto sad je baš ta tema i aktuelna, upisi dece u vrtiću, znamo koliko ima problema. Nažalost, nije tu kriva ni lokalna samouprava, ni rukovodstvo vrtića. Znate da je zabrano zapošljavanje u toku, da mi nemamo dovoljno kadrova koji mogu da uposle, to jest da prime sam taj kapacitet dece. Mi ćemo prostor obezbediti, pa se nadamo da će i Vlada Republike Srbije imati razumevanja da nam eventualno dozvoli prijem novih radnika, da bi jednostavno, da ne bi u stvari liste čekanja više postojale, jer to i nije naravno prirodno. Projekat je vrednosti oko 26-27 miliona dinara. Mi smo u budžetu izdvojili 4 miliona dinara, tih neophodnih otprilike 15%. Za ostatak se nadamo da će nam vlada, to jest ministarstvo, odobriti sredstva. Naravno, radit će se kompletna rekonstrukcija vrtića. Vrtić je, vi znate, u industrijskoj zoni, što i jeste bio cilj ministarstva da vrtiće gradimo ili one koje već imamo sagrađene rekonstruišemo i prilagodimo ljudima koji rade, naravno, znači u industrijskoj zoni.